Nema šta da mi... Otkud to, brate? Ne, mi na ljubav, bre. Mi na ponos, ti i ja. Nije mi na ljubav. Ali hoće ljudi da ti dokažu da i veruješ da ne laže. Ne da se miriš s njom, ali da te ne laže. A gde je sad žena ta? Ko? Ma bre, MC Alex. Ša? Ako si me probudila, drugarica, drugu jutru za redom. Šaki, uzu se samo dolje, brate. Gore je loma. Šta radiš tu? A kako misliš da tu ja sad šta? Šta ona uzima? Ona je kao tu, znaš, mojom podrškom. Ne znam koji kurac zašto se to radi, brate. Znaš šta, ljudi koji kurac ne razumijem uopšte. Znaš. Ako treba bilo šta, čućemo se napolju, ljudi. Neću minom nikakav kontakt da imam, ne interesuje me u životu. Kraj priče. Ne treba Mina meni da prenosi ništa. Meni Mina ne treba. Ne zanima me ništa kad je Mina u pitanju, kraj tačka. Neću da čujem. S Milicom ću da riješim problem ako ga ima tamo gdje treba i kraj priče. Ne znam šta je frka tolika. Pa znam da su uz mene oni, ja to znam sigurno da su uz mene. Oni jesu uz mene, nije to ništa sporno. Nego mi je sporno šta ona koji kurac tu traži. Ne znaš ti kakav naš odnos ima. Ona kao sad tu se pravi pamet na nešto. Ona uzima njihove to. Neku uzme, nema veze jer ja ne znam od koga je to u suštini, ali... Šta njoj? Ja se pravim lud, ja znam. Piše ti sve. A ne možda bude za mene i za nju, kaže za nju i za mene zajedni. Njegove grupe su napisane, sve i piše... Ti i ja i naš ponos, tako nešto. A on i Mina, nije... Čuj, ja i Mina. Ne, piše, lažem, piše Mina, zarez, ti i ja i naš ponos. Sad, šta znači, ne znam, ali uglavnom... Samo su mu dali do znanja da su tu, dali su mu podršku, ništa. I da to što je rečeno je tako. Ja znam kakve sam probleme imao radi nje. Ja vrlo dobro znam kakve sam ja probleme radi nje imao. Oni bi napičili, prvo nju bi napičili. Došli bi valoni, nju bi napičili da nešto. Vidi da mi se Maybach parkira ovdje. Boli me kurac. Crni Maybach. Ja dok ne izađem, kad se ja čujem s njima, riješit ću to što imam i to je to. Ja rekao da si krenula da iscijepaš, pa rekao boli te uvoj, Milice, razumiješ, nema šta te briga. Pa nije, oči sam... Uđeš, vidiš i zajedješ, to je to. Ona nek uzme, kao da će ona, znaš. Ali pitan se sam, samo se pitan šta će biti kad izađemo i kad se ispostavi da to nije tačno. Pitam se, gdje će onda? Šta će onda? Onda ja ne mogu da vjerujem, brat. Jer ja znam šta su naši... Pa ne, nego znam ja... Ali znam, Ana, ja te ljude, ja znam njih kako razmišljaju, razumiješ, ja sam s njima bio, alo, to ne može da bude nikad u mogućnosti da oni preko mine rade neke stvari. To je nemoguće. Jer meni je najveći problem Mina ovdje. Niko više. A dobro, ja to znam. Mina to potajno krije. Mina je vješt... Mina je vješt reality igrač. I sad kao... Neke stvari. Ma ne, pričamo o Mini sad. Ona je vješt reality igrač, znaš, koji će da dođe, znaš da... Ne, on ima pravo da ne veruje, Miri to stoji. Posle svega, ni to na njemu, ni to njoj ne treba da veruje, ali... Ovo su neke druge stvari. Ona je tu kao došla meni da se bavim njome. A još ja sedim u sobi i neko viče... Mina, a ja čujem Mima i vidim balone, reku, moguće da je Mimi neko poslao ovakve balone, šta je ovo? Rekao da nije grujna žena. Da. Nije hladno. Da? Meni je rekao da sam postala grujna. Da. Ja i štikli. Ona kao uzima, ona kao... Ne znam koji kurac... Ne razumijem uopšte. Šta ona sad, koji kurac hoće, druže? Mislim, ne razumijem. Ako ti je stalo do njih, da im se dodvoriš, da im se uvučeš u dupe, okej. Oni, mislim, šta su, ne kapiram, uopšte pojem tu njenu, druže. Sad ona kao, pa ne...
A mora malo. Jo, koliko me puca glava, zašto ovako odjedno? Skino, samo sam sliku sa Karićem uzeo. Niđe nisam bio sam, jeli Milice? A? Samo sam Stefanu uzeo sliku Sade. Ja sam vam uzela tri kestenese. Ma mene ne treba ništa, nek si uzela šta god moja. Nije to meni bitno nego...